Ma il canale siciliano, YouTube, što znači siciliano? Siciliano znači, tako se jednog trenutka ja gledao neki film i malo sam više puta gledao kumove i onda sam želeo da idem na Siciliju na more, da me neko vodi iz Crne Gore, stano se u Crnu Goru i onda kad se klikne na taj kanal Siciliano, onda vam se lepo upali Majka Božja pesma, gdje sam ja kršten u crkvi Majke Božje. To je viđeno, evo vidite, moj kanal 12 ima sponzora. Znate, ja nikom nisam sponzor. Nikome. Ja sam sve svoje sponzora. Bilo je nakačilo se meni na YouTube. Znate, pričao sam, ovo su serija lekcija o tome da ne budete nikom sponzori ako niste snažni. A pogledajte mog kanala šta ćete sve naći. Sve ćete naći nego ni u jednoj vladi iz sveta. Naći ćete Google Plus najjači sajt online. Naći ćete Twitter najjači drugi sajt online. Naći ćete Facebook nenormalno socijalni jak sajt. Samo malo da smanjim ovaj moj glas, ovih lekcija. Ispašće da... vidite. Bloger, to je zahvalnost Bosni. Ja sam rođen u Kneževu, u selu. Pa sam napravio bloger, ba, tu sam malo reklamirao Vladimira Putina i još neke stvari. Znači, jedan moj projekat 3DS na Svjetski park, gde hoću da ga uradim i da se ljudska ćelija izleči koja je obolela od mobilnog telefona i kompjutera. Znači, ovako, engleski new criminal rule. Znači, kad kliknete ovde, šta vam se pojavi? Ajde da malo testiramo kako to funkcioniše. Op! Otvara se novi, muzika ide, ostaje Google. Otvara se novi na Google Chrome. To je prednost Google Chrome ide. President of Russia. Nemojte da se bojite ničega. Pogledajte, ja ovo slikam odmah, znate zbog čega? Vidite predivne lustere. Vidite interijer. Interijer je predivan. Ovo je slikanje. Pogledajte ovo. Pogledajte. Ništa vas ne košta da dođete ovde. I kad ste na ovom sajtu, da dođete, prosto ovako, pogledajte, nemojte da se pogubite kad dođete na sajt. Znači, odete na ovde. Pazite ovo. Pogledajte, dobro pogledajte, znači, jako lako. Jako lako, pogledajte. Znači, ako vas neko maltretira, dok vi dođete u Strasbura i dok silne advokate i to, pa imate bre branu u Beogradu, kao oni predstavljaju Strasbur, lažu, cepaju pisma. Direktno ti ste u mađarskoj predstavljaju Strasbur, evo da će vam brže stići. Ako nekog sudine. Nemojte državu uzu, sudite, jel, i lako je bakrotirala. Greh je od Boga, Bog će vas kazati. Volio se svoju državu da živite. Ja svoju državu volim. Ja Srbiju volim. Znači idemo. Send later. Znači kome šaljemo pismo? Vidite. Send later to the president of the Russia. Znači nemojte se bojati. To je čovjek koji mi. Send later. Jeste dola. Idemo send later. Znači budite uporni. Napravite svoje. Znači kaže last name. B. Vidite ovo. Stisnete B i šta se dešava? Znači, oni mene, iako broj otvr se pokvari hakeri ga ubiju, oni mene znaju. Zašto? Pa ja njemu pišem pisma, dragi moji da ste vi živi i zdravi. Pa zadnjih 12 godina. Kako je on uopšte kročio na tron, ja sam u tom čovjeku, kad sam ga vidio u jednom manastiru, da nosi krstiti kao kisovine, ja sam rekao, čovjek sličan meni, samo što on zna stuče, a ja bežim kao kukavica, jer bojim se, ja kad udarim, ja ubijem. Tako da ne smijem da se stučem. Pogledaj ovo, sad ide password, znači password možete slobodno gledati, pošto ja verujem Google zaštiti, Google da me mrzi, obrisao bi me posle onih reči kako sam ih jutro snapao, te ni pas maslom ne bi pove te reči. Ali kritika je majka uspeha. Dobra kritika, naravno, ne od nekog. Ja smatram da sam jedan od solidnih kritičara, 1 do 10 trojka. 381, znači to je telefon moj, znači oni to sve imaju, ali pa sve će mi njemu sada da uradimo. Sad će mi njemu direktno ovo sa Google što smo kritikovali Google. Znači nemojte da budete glupavi. Budite u funkciji boljeg. Ako želite samo sebi dobro, niste dobro uradili. Znači proširi ovaj post. Znači sve ovo kopirati, proširi post. Znači sa proširenim postom šaljem. Pazite, neće to Kremlj primiti. Kremlj prima do određenog broja pisama. Ali pazite što uradite. Pazite tako da vas nauči. Pazite, ovo je kritika Google Plus, a stavio sam Google Minus. Zašto kritika? Zato što šalju sadržaje bolesne. Uvek ovo uključite. Spybot Search and Destroy uvek vam mora raditi ako ste pod napadom hakera kao ja 190 dana.
otvorite notepad pismo, pa to dobro. Desktopu ništa nemojte držati kao ja. Znači, nemojte držati ništa kao ja. Ja ću staviti tu slovo tela, znači neku šifru. E, kada otvorite ovo notepad, stavite ovo zato što će krem seći ovo pismo. Pa da krem ne bi sekao ovo pismo, bolje ga vi sami sečite. Pa krenete odavde ovako, prvo deo kremskog pisma. Zapamtite dobro gde ste stali, ovo dole odvojite. Opet snimite. Ma shvatate što radim. Znači, ja šaljem pismo u pet kancelarija, da vidite kako da funkcionišete, da vas niko ne pravi majmunima za vaše pare. Što se neko pravi majmunima, tražite, bit će vam dato. Možete čak sad attach file, ako imate sliku, snimak ili nekog prekršaja, slobodno pošaljite. Najjači tim za online hakerski kriminal je u Rusiji, u Kremlju. Tako da nemojte se ničeg bojati. Send a letter. Znači, ja sam samo mogao, ja ću poslati jednu lepu sličicu da pošaljem. Na svakom čovjeku treba želiti dobro. Dobro se dobim vraća. Pogledajte, odbrojavanje, šta to znači? Kreml je primio, Putin čita, Putin o tim čita. Znači, čita šta Google radi. Ja sam tu predložio da Kreml sa Kinom, nisam to napisao, to ću direktno napisati, napravi novi network, konkurenciju networku ovom američkom zapadnom. Što znači novi network? To se totalno drugi zove, ne počinje www, ne počinje SSSSS. Kao Srbija ili RRRR. Sve nam je, samo ne mora da liči na ovo. Ovo kaže da je ja ne znam pa ne volim. I love you. If, net, but, I love you. Evo, znači ljudima ulivajte ljubav. Da se ljubav ljubavlju vraća. Znači, ovdje smo sada kod slanja pisma gospodinu Vlasku, Vladimir. Znači, pisma je jedno otišlo, drugi deo pisma nije otišlo. Kako šaljamo pismo? Kad oficijalni sajt otvorite, sa mog, ko ne prati lekcije od početka, sa mog, znači, kanala Sremski Karlovac, tu živim trenutno do ka 30-2105-021-882-406, telefon fiksni. Znači, sa mog kanala koji se zove ovdje GRS, Rusije, Crne Gore i Srbije, Siciliano. Znači, ja se izvinjam što je trebim po ime, ali ako treba, odradit ćemo nešto za njih. Što se tiče promovisanja mora. Evo, vidite, tri imate jaka sajta, četvrti će doći polako. Ovdje imate, zahvala zbog što sam rođen, ovdje imate prvi sajt koji kliknete je Rusija, drugi je Bela kuća, treći je, ima tu, brate, milionite šta je vlada. Znači, ja jednostavno tu te timovima kojima verujem i koji rade, odrađuju posao, ja njima šaljem. Timovi koji ne rade, što ću im slati. Znači, problem je samo taj kod unošenja ovih podataka. Idete, sve vidite, vidite ovih podataka, ali dobro što je Rusija zapamtila mene, da im poposta mi se na glavu. I samo jedno, što se ovo dešava, nekome se hakuje. E, počeli su hakovanja, jel da? Hakeri su krenuli. A nije to sam ja, pardon. Brže mi ide mozak od pameti. Pardon, nisam napravio pauzu. Puno radim, znači. Radim, verujte mi, kao 3000 ljudi. Zato što ovi ostali vozaju džipove, idu u krug i troše pola litra goriva umjesto litra. Eto što vam radi Srbija. Umjesto da i oni malo uhvate da rade umjesto mene, da mi malo od mene, i brate mili, daj Igore Pavličiću i Marko, dajte taj kredit, jednokratni laptop i dajte mi Zoom aparat, projektor da mogu na trgovima držim edukativno više ljudi. Kad više ljudi mene čuje, onda će bolje oni to i da rade. Znači, neće morati sve ja. Vidite vi, ovo je moja lekcija, ovo je 8.9. Znači, ja sad šaljem pismo gospodinu Putinu da bi popravio Google sajt, i na kraju ću mu napisati da napravi sa Kinom novi network SSS.plus. Tako. Vidite, ja sam njemu predložio da otvori novi network zato što zapadne zemlje ucenjuju, a tač falja, obećao sam, hoću mu poslati sliku. Neko će mu lepu sliku poslati sad. Evo ovu sliku, ova dva ratnika i ovo oko. Što ja dizajniram, što se bavim dizajnom.
ide pismo Putinu, putuje. Putuje.